Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Treći dnevnik. Moje ime je Maja Denić. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani nada se da će aktuelni sporovi Kosova s Evropskom unijom i Sjedinjenim američkim državama biti prevaziđeni. Osmani je kazala da je vreme da se sedne za sto kako bi se pronašlo trajno rešenje. Rekla je da sada ostaje da se razjasne neki detalji u vezi sa reorganizacijom izbora na severu i povlačenjem policijskih snaga, dva aktuelna zahteva zemalja Kvinte prema Kosovu. Kada je reč o povlačenju policijskih snaga, Osmani je rekla da je Kosovo već predložilo da se zajedno sa Kforom i Euleksom uradi zajednička bezbednosna procena na osnovu koje bi bilo obavljeno povlačenje, dodajući da treba nastaviti zajedničke napore za vladavinu prava kako bi se pronašli oni koji su počinili nasilje nad vojnicima KFOR-a i drugima. Tražili smo podršku naših partnera da osiguramo da se Srbija ne meša nezakonito u izbore druge zemlje, kao što je to uradila prošli put, i da ne vrši pritisak na kosovske Srbe da ne učestvuju, ali do sada nismo dobili odgovor. Premijer Kosova Albin Kurti saopštio je da će nakon razgovora sa svojim timom odlučiti da li će se sastati u Briselu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem uz posredovanje Evropske unije, prenela je KOHA. Kurti je naveo da je tražio da sastanak bude u nedelji kada je i predložio plan u pet tačaka. Sada imamo zahtev da sastanak bude sljedeće nedelje 22. ili 23. juna. Razgovaraću o tome sa svojim timom i sigurno ćemo dati odgovor početkom sljedeće nedelje, rekao je Kurti. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj potvrdio je da će se naredne nedelje održati sastanak Prištine i Beograda. Poznavaoci političkih prilika skeptični su da će do sastanka doći i napominju da dve strane treba da nađu rešenje. Da dve strane treba da sednu, razgovaraju i prevaziću razlike u stavovima, smatra politički analitičar Mazlom Baralihu. Ne može se ultimativno tražiti ni jedna strana nešto van državnog i ustavnog okvira jedne zemlje. Drugo, unutrašnje pitanje jedne zemlje i vladavina zakona koja je vrednost Evropske unije treba se poštovati, a ne može Brisel ili Borel ili bilo ko drugi da van toga traži nešto što znači vrednost Evropske unije, početna vrednost, inicijalna vrednost i osnovna vrednost na kojoj se sve drugo nadgrađuje u smislu približavanja u integrativnim procesima i Kosova i Srbije. Miodrag Marinković iz nevladine organizacije Centar za afirmativne društvene akcije skeptičan je da će do sastanka u Briselu uopšte doći. Prvo, ja nisam toliko ubeđen da će do tog sastanka doći, jer postoji jedan otklon prsaka Prištine prema ulozi Evropske unije u trenutnoj krizi na severu, gde smo čuli niz optužbi zvaničnika iz Prištine na račun pre svega Borelja i Lajčaka koji dolaze iz nepriznajuće Španije i Slovačke, da su jednostrani u ovom procesu. Tako da, čini mi se da je Evropska unija u ovom izgubila neki deo kredibiliteta i da ćemo vidjet ćemo, nisam sigurno da će Kurti da se odazove tom pozivu, a ako bude došlo do njega, to neće biti runda dijaloga svakako briselskog procesa, jer on trenutno zamrznut zbog krize na severu, već se razmatrati načini kako da se deeskalira situacija koju trenutno proživljavamo na severu Kosova. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj potvrdio je da će se naredne nedelje održati sastanak Prištine i Beograda. Diplomatski izvori su podvukli da se ovaj budući susret ne može smatrati rundom dijaloga, već sastankom o upravljanju krizom. Šef evropske diplomatije je ocenio važnom saradnju Evropske unije sa NATO, pogotovo u svetlu tenzija na severu. Ministar unutrašnjih poslova Kosova Dželjalj Svečlja objavio je da je na Jarinju uhapšen Srbin DS, napadač na albanske novinare na severu. Čestitam relevantnim jedinicama kosovske policije na njihovoj efikasnosti i kontinuiranom radu u cilju uspostavljanja reda i zakona u svakom kutku Kosova, stoji u objavi Svečlje na Facebooku. On je ocenio da na Kosovu krivična dela ne prolaze bez posledica. To bi trebalo da znaju i oni za koje svih ovih godina nije bilo zakonskih posledica, zaključio je Svečlja.
Hapšenje zdravstvenog radnika DS na Jarinju predstavlja deo plana Prištine da se protera srpski narod sa Kosova, poručila je u saopštenju Srpska lista i pozvala međunarodnu zajednicu da reaguje. State Department večeras je u saopštenju pozvao predsjednika Aleksandra Vučića i vladu Srbije da oslobode trojicu kosovskih policajaca koji su privedeni 14. juna, navodeći da su optužbe protiv njih lažne. Pozivamo predsjednika Vučića i vladu Srbije da odmah i bezuslovno oslobode trojicu kosovskih policajaca koji su privedeni 14. juna. Njihovo hapšenje i stalni pritvor pod lažnim optužbama pogoršali su i onako napetu situaciju, istako je portparol State Departmenta Matthew Miller u saopštenju. Dodaje se da Sjedinjene Američke Države nastavljaju da pozivaju i Srbiju i Kosovo da slede plan u tri tačke koji je iznela Evropska unija i da se bez odlaganja vrate dijalogu koji vodi Evropska unija. KFOR snažno osuđuje napade na novinare na severu Kosova, ukazujući da su sloboda štampe i sloboda izražavanja osnovne vrednosti koje svi moraju poštovati. Pozivamo sve strane da se uzdrže od daljeg nasilja ili akcija koje mogu dovesti do dalje eskalacije i da osiguraju da mediji mogu bezbedno da obavljaju svoj osnovni posao, navodi se u saopštenju KFOR-a. Ambasador Nemačke na Kosovu Jorn Rode, reagujući na napad na mediju u Leposaviću, zatražio je odgovor na izostanak reakcije Srpske liste povodom ovih napada. Brutalnost ove scene je šokantna, kada bi ovo trebalo da se završi. Mnogi su osudili ovaj neprihvatljiv čin nasilja, ali nažalost za sada ne vidim među njima nikakvu reakciju predstavnika Srpske liste. Zašto? Upitao je Rode putem posta na Twitteru i dodao da svako treba da uradi svoj deo posla kako bi se situacija deeskalirala. Predsjednici privrednih komora Srbije i Kosova Marko Čadež i Ljulj Zimer Afuna poručili su na sastanku u Podgorici, komentarišući zabranu ulaska robe iz Srbije na Kosovo, da ekonomija i biznis treba da budu van politike, kao i da zaustavljanje poslovnih aktivnosti nije rešenje. Rafuna je kazao da traži oslobađanje tri uhapšena kosovska policajca. Predsjednik privredne komore Kosova pozvao je partnere iz Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država da pomognu u pronalaženju rešenja. Zbog obilnih padavina koje su prethodnih dana pogodile neke delove Kosova, nekoliko domaćinstava je poplavljeno. Trenutno je najteža situacija u selu Prilužje. U Ugljaru su poplavljena pojedina dvorišta i pomoćne zgrade. U selu Ugljare zbog obilnih padavina poplavljeno je desetak domaćinstava. Predstavnik ovog sela, Aleksandar Trajković, ističe da je trenutna situacija stabilna. Trenutna situacija u Ugljaru je da se voda, postepeno povlači. Najveći problem je tu oko doma zdravlja i oko kuća koje su na ulasku u selo od sa desne strane iz pravca Trevoca. Živorad Ničić iz Lepine, čije je domaćinstvo poplavljeno pre par godina, i ove godine strahuje od novih poplava i štete koju bi one mogle da uzrokuju. Trenutna situacija je zadovoljavajuća, ali voda naglo dolazi. Dolazi, evo, do pre pola sata nije bilo uopšte više vode ovdje. A sad, evo, vidite, u glavi već počeo, sad moram da evakuišem i svinje i ovo moram da se snalazim. Kola moram, prošle godine, za pola sat kola su bila u vodu, nisam mogao da izađem nikom. Šta da vam kažem? Evo i ove njive tu već voda ima. Valjda bit će dobro ako prestanu ove kiše. Ipak, predsjednik sela kaže da meštani Lepine ne treba da budu zabrinuti i da je učinjeno sve kako ne bi došlo do novih poplava. Trenutno u Lepini je stabilna i bukvalno nemamo nikakvu opasnost od poplava. Ono što je činjenica jeste da smo protekli godina zajedno sa javnim službama prokopali te kišne kanale i sve vodopropuste, tako da je sada situacija bukvalno kao da ovde kiša nije ni padala. Iz odeljenja javnih službi u opštini Gračanica poručuju da je zbog prethodnih učestalih padavina došlo do problema na više lokacija na teritoriji opštine Gračanica.
Pa posle ovih, da kažem, padavina i nevremena koje je zadesilo opštinu Gačanica u prethodnom periodu, imali smo problema na više lokacija gde dolazi do toga da se voda sakuplja ljudima u dvorišta, nešto zbog toga što, kao na primjer u Bergen naselju, preko puta one dvorišta gde su niža dvorišta od kišnog kanala gde voda ne može da dođe do reke. Imamo trenutnu situaciju da jezero preliva, mi smo u prethodnom periodu radili na nekoliko lokacija u Gračanici, od Mehane do Jalovine, prekopali smo, pročistili rečno korito u Lapnjem selu ovde kod lovačkog doma, smo takođe pročistili rečno korito. Usled velikih padavina na Kosovu proteklih dana došlo je i do izlivanja reke Lab. U selu Prilužje 30 domaćinstava je poplavljeno. Vanredna situacija usled poplava proglašena je u 52 grada i opštine u Srbiji. Za 24 časa evakuisano je 217 ljudi. Oštećeni su putevi, vode nosila mostove i pokrenula klizišta i odrone, a najkritičnije je u okolini Kraljeva. Voda je preksinoć odnela most na Ibarskoj magistrali u Adranima kod Kraljeva, kao i most u Mrčevcima. Ponovo domaće teme. Naša ekipa posjetila je selo Batuse u opštini Gračanica. U ovom selu ima oko stotinak domaćinstava. Tišina i tek po koji prolaznik, slika je koju zatičemo u ovom ne tako davno živom selu. Između Lepine i Vragolije, u blizini ušća reke Gračanke u Sitnicu, nalazi se Batuse. Selo koje je do skoro bilo prepoznatljivo po velikom broju dece. Meštanin Siniša Arsić kaže da je život težak, a najviše nedostaju nekadašnji meštani. Omladina skoro ide nema, skoro otišli su većina po Srbiji, po Beogradu, po Nišu, ne znam, da rade. Ovde je bukvalno samo pošta, ko se zaposlio, sada je malo bolje, popravilo stanje, dosta se i zaposlilo u zadnje vreme, pre toga je bilo katastrofa, sad je baš malo bolje. Sve su nam ulice bukvalno asfaltirane, pa trenutno ima ovde negde oko 250 stanovnika. Porodica Lazić jedna je od najbrojnih. Trenutno ima 11 članova, ali Slavica se sa setom seća nekih boljih vremena. Ovde se živjelo super. Ja sam 40 godina radila i išla sam i radila i zaradila penziju. Slaviša Mirić iz Batusa otišao 2006. godine i ističe da čeka dan kada će se ponovo vratiti u rodno selo i tu provesti starost. Ja jedva čekam kad će da se završi ta školska godina, kad su deca na raspustu, i onda ja sam dva meseca ovde gost. Gost sam ovde i uživam, jedva čekam da bude ova crkvena slava 20. jul, sveta nedelja. To je naš život ovde bio, ta se uglavnom svi ovi sa strane dođu, vidimo se, popričamo, vidi se neki život u selu. U centru Batusa je crkva posvećena Svetoj Nedelji. Kako reče jedan od naših sagovornika, 20. jula je veliki praznik, kada selo još živi. U njemu je trenutno oko 250 Srba, među kojima je poslednjih godina sve manje mladih koji u potrazi za poslom i boljim životnim uslovima odlaze daleko od svog zavičaja. Stočarstvo u opštini Leposavić se, za razliku od prošlih vremena, odvija u organizovanim i savremenim farmama. Međutim, postoje još uvek oni koji se ovom delatnošću bave na tradicionalni način. Krave i ovce drže, tako reći, u slobodnom uzgoju. Mlečni proizvodi iz ovih krajeva su na ceni. Sledi priča našeg dopisnika Ivana Vučkovića. Čobanstvo u tradicionalnom smislu održalo se još u podkopalničkim selima i to upravo zahvaljujući starijim stanovnicima. Iako je broj drastično smanjen, oni se rado sećaju nekadašnjih vremena. Ovde 60 i neke godine, ovde imalo 7 kuća, imalo je oko 1000 bravovaca. Ovde, a sad, da se bere nema, ima ja 40 tu u Vakati ima jedno 20, znači 60 brava u celom selu. Nekad je imalo, pa kažem ti, blizu 1000. U 7 domaćinstva imalo preko 1000 ovaca, plus
goveda i tome slično. Oni će s ponosom istaći da su mlečni proizvodi iz ovog kraja na ceni, upravo zbog zdravog uzgoja i netaknute prirode. Pa kako što je, pa vidiš, krava da je pase. Jel vidiš? Ona jede cvijeće, jede travu, jede šta ona hoće, bira. A ono staviš u koncentrat i ništa. Mnogo je i zdravije i lepše i ukusnije. Svako od njih, reći će, ne odustaje od stočarstva iz tradicionalnih razloga, ali zbog sigurnosti koju ono nudi. A ja me nešto to povuklo. Kao dete, ove starije sestre mi čuvale stoku, ja sam kao, nisam išao sa njima i to me nešto bilo merak da imam dosta i da ih čuvam i to me nešto i dan danas pridržavam se toga, nema toga velika korist. Isto tako obećavaju da će se boriti za očuvanje stočarstva sve dok ih snaga služi. Pa ja dok mogu neću, bar od krava. Ovce tu i tamo, mada on više voli ovce, ali ja dok mogu, ja od krava držat ću bar jednu. Ne, jel, imaš mleko, imaš sir, imaš kajmak, ne moraš dijaš, znaš kako je, šta je korisno, ne mogu da kažem. I decama sam davala, ono sad... Do duše i djeca su mi otišla tako da imaju svi. Stručnjaci ističu da je broj grla stoke u opštini Leposavić 10 puta manji u odnosu na pre 20 godina i retki su oni koji stoku drže u slobodnom uzgoju. Na Kosovu 18. juna promenjivo oblačeno vreme i u većini krajeva sa sunčanim intervalima. Posle podne kratkotrajna kiša ili pljusak. Vetar slab i umeren u planinskim predelima, povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 10 do 12, a najviša dnevna od 20 do 25 stepeni. Naredne nedelje stabilizacija vremena. U ponedeljak se očekuje pretežno sunčano i toplo vreme. Temperatura do 28 stepeni, a od utorka još toplije. U Prištini promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i toplije vreme, mestimično sa kišom, vetar slab. Najniža temperatura 10 stepeni, najviša dnevna do 24. podeljka. Pratili ste treći dnevnik, hvala na pažnji i laku noć.